Dakle, za sada najvažnija indikacija za davanje probiotika je probiotici uz antibiotike. To je nešto što mi stalno ponavljamo sa ciljem da se neželjena dejstva antibiotika, pre svega proliv i onaj najozbiljniji proliv koji može da bude po život ugrožavajući prouzrokovan Clostridium difficile infekcijom smanji na najmanju moguću meru. Druga indikacija je prevencija lečenja akutnih dijareja kod dece i kod odraslih. Zatim, uz protokole za lečenje Helicobacter pylori infekcije, tu postoje dva antibiotika, treba dati probiotik, isto iz razloga što smanjuje verovatnoću da će se razviti proliv. Sve ostale indikacije su mogućnosti koje nam se otvaraju. Znate, ovo je jedno polje koje se intenzivno razvija u zadnjih 10-15 godina. Ne smemo da budemo nekritični da sada kažemo ljudima koristite za glavobolju, za sunčanicu i tako dalje. Nego tamo gde je za sada nauka definitivno stavila tačku i rekla da.